Budžet grada za 2021. godinu je, prema rečima gradonačelnice Dragane Sotirovski, projektovan tako da podrži sve razvojne i kapitalne investicije koje nas očekuju. Prema njenim rečima, u narednom periodu bi trebalo da se nastavi izgradnja zgrada za mlade naučnike na kojima već desetak godina ništa nije rađeno. Cilj je da mladi, obrazovani ljudi ostanu u Nišu i tu zasnuju porodice. Sa tim je saglasan i rektor i ovih dana tim koji na tome intenzivno radi kaže da ima i jako dobre rezultate. I sve su to stvari koje nas koji živimo u Nišu, radimo ovde i podižemo svoju decu i te kako raduju, jer mislim da idemo u korak sa, ne samo sa Beogradom i Novim Sadom, sa kojim stalno se, da kažem, na jedan način poredimo, već i sa evropskim gradovima. To i jeste naš cilj. Jedan od najznačajnijih i najpotrebnijih gradskih projekata prema mišljenju Nišlija jeste izgradnja akvaparka, istakla je gradonačelnica. Juče sam razgovarala i sa ljudima iz Ministarstva turizma, spremni su takođe da finansijski za tu vrstu projekata pomognu i da jednostavno sve ono što je dobro kao ideja, bez obzira na to da li ona stiže od ljudi koji pripadaju poziciji ili opoziciji, kada stigne od građana, to je jako važno, jer ono što smo do sada kroz različite ankete koje smo radili, za plan razvoja grada koji se uveliko priprema od 21. do 27. godine, akvapark je jedna od onih stvari koje naši građani prepoznaju da je potrebna našem gradu. Za izgradnju akvaparka grad je opredelio parcelu na samom ulazu u Nišku banju. Na taj način se očekuje da se banji vrati zasluženo mesto na turističkoj mapi Srbije, dodala je Sotirovski.